A ljudi, dobrodošli u još jednu epizodu. I da, napokon sam se vratio. Oprostite što me nije bilo toliko dugo. Malo sam uzeo predah od YouTube-a. Malo mislim na 9 mjeseci skoro. Ali, oprostite radi toga. Nadam se da nisam baš predugo začekivao i morate nešto vidjeti. Onda nešto ste sigurno primijetili, drugačija je pozadina, da, ove nafte, pozadina. Ovo je, ako niste znali, moj drugi mobitel, moj prvi mobitel, koji na drugom sam počeo snimati YouTube, ali se nešto pokvarilo, naravno. Pa nisam mogao snimati više sa toga. I onda snimam s ovog. No, oprostite radi dugog čekanja. Nadam se da vam nisam trošio puno vremena u životu. I čuo sam da je nova koronavirus ovdje. To baš i nije lijepo. Ali, ljudi moji, izdržat ćemo mi to. Držite se pravila. Redovito perite ruke, ne dirat oči, usta i nos prljavim rukama i makar 2 metra dalje od druge osobe. Ja mislim, pa nije toliko dugo bilo, ali morat ću završiti ovu epizodu sada. Oprostite što je bila kratka, morao sam. Još jedno pitanje. Koji je dobar screen recorder za Samsung, jer ja imam Mobizen. I uvijek kad prođe 6 minuta prestane rekordanje. To je to za danas. Nadam se da ste uživali u ovom videu epizodi i mi se vidimo do idućeg puta. Doviđenja i ugadan ostatak dana ili večeri. Pozdrav!